Htjela sam da vam ispričam zašto je naš paradajz bolji od ostalih. Neću da kažem zašto je skuplji ili zašto je zdraviji, jer to je dugačka priča i ima veze sa razlikom između organske i konvencionalne poljoprivrede. Htjela sam da vam ispričam zašto je naš paradajz ukusniji i mirišljaviji od drugih. Naime, pogledajte koliko je zrelog paradajza. Još uvek na granama. On se ne bere dok ne bude vreme da se proda. A konvencionalni paradajz koji vidite na pijaci, ti plastenici su puni zelenog paradajza, ne zrelog ovako. Zato što kad oberete paradajz i stavite ga u gajbu, on će sazreti, on će pocrveneti, naravno on neće imati ovaj ukus koji ima ovaj ovde koji zri na grani, ali će on duže da stoji, znači može 2-3 nedelje da stoji od plastenika gde se gaji do vaše trpeze i taj paradajz nema ukus dok ovaj koji berete ovde sami, ako budete došli na našu farmu, ili koji ćete kupiti kod Umbrella Organic na Vidikovačkoj pijaci ili naručiti preko interneta pa se šalje kurirskom službom. Ovaj paradajz se bere neposredno pred slanje, pred prodaju ili vi dođete pa ga berete sami. I onda se tu sačuva sva svežina, sav ukus, sav miris, sva lepota te biljke za koju kažu s pravom, ja se tu slažem, da je rajčica rajska biljka. Toliko za danas. Pozdrav sa Farme Life. Prijatno!